Izgradnja nove toplane u Boru trebalo bi da počne ove godine i očekuje se da bude spremna do oktobra 2025. Prema rečima nadležnih u Borskoj toplani dobijena je građevinska dozvola i očekuje se da u narednih 10 do 15 dana počnu pripremni radovi za izgradnju. Ona će se nalaziti na prostoru gde su sada magacini Centroistoka i imaće ukupnu snagu od 80 MW. Biće postavljena dva kotla na gas koje su nabavljena prošle godine i još jedan dodatni kotao. Dobra činjenica da je izdata građevinska dozvola za izgradnju nove toplane i mi očekujemo da u narednih 10 do 15 dana konačno krenu i radovi na izgradnji nove toplane. Znači, izvođači su u obavezi da prijave radovi, ja mislim da se to već i dešava, da je dokumentacija predata, da se prijave radovi, da se obezbedi električna energija za izgradnju objekta i da radovi na izgradnju nove toplane krenu čim pre. Nažalost, naši planovi su bili da nova toplana krene sa radom za ovu grejnu sezonu, što nažalost nije bilo realno. Svi projekti, sve studije koje su trebale da se urade i da se na njih dobiju saglasnosti su iziskivale po par meseci vremena, tako da šta je tu je. Najbitnije da je konačno građevinska dozvola izdata, što znači da su sve studije uticaja na životnu sredinu dobile saglasnost. Pored dva nova kotla koja su ugrađene prošle godine u stari pogon, koji će biti prebačeni na novu lokaciju, nabavit će se i ugradit će se jedan novi kotao od 40 MW, ekonomajzeri koji će biti postavljeni na sva tri kotla, takođe, i onda će ukupan kapacitet, odnosno ukupna instalisana snaga nove toplane biti 80 MW. Idu novi izmenjivači, ide skretnica postojeća koju već koristimo u ovom starom pogonu, u novom delu starog pogona, nove pumpe, cirkulacione mreže, znači potpuno nova oprema, bukvalno se ništa ne prenosi iz starog dela sem novih kotlova koji su građeni prošle godine i takođe će sistem biti automatizovan, imat ćemo to daljinsko upravljanje, takozvani SCADA sistem, znači jedna potpuno nova priča koja će zajedno sa svim ovim što radimo na cevovodima i na postanicama onako dati jednu novu sliku i novi sjaj toplani i snabdevanju toplotne energije građana Bora. Kompletna izgradnja nove toplane biće finansirana iz gradskog budžeta. Ukupna vrednost ovih radova je više od milijardu dinara, a ove godine izdvojeno je 500 miliona za ovu namenu. S obzirom na to da će kao gorivo biti korišćen prirodni gas, dodatna olakšica za rad toplane u narednom periodu trebalo bi da predstavlja kompletna gasifikacija Bora, koja bi prema najavama iz lokalne samouprave trebalo da bude završena u naredne 4 godine.